Milane, dobrodošao. Bolje vas našao, hvala. Ajmo izvanično. Ne znam jesi čuo ovu najavu moju. Ja sam sve onako kao prostorni multipleks. Uhvatio šta god sam stigao od onih priča koje kad sediš u društvu, nekako se napomene, svi bi htjeli da budemo pametni, da znamo do kraja i da budemo obavešteni, a u stvari smo nekako svedoci toga da možda mi u stvari ništa ne znamo. I sve što nam kažu da je tako, možda apsolutno nije tako. Neki se pozivaju na nečije delo, neki se pozivaju na nečije nasleđe, neki se pozivaju na nečije dokaze, a u stvari to na kraju se desi da niko nije verifikovao. I onda je naša ideja da kad smo već tu, ako već postoje ljudi koji znaju, koji tvrde drugačije, i ako treba nešto se izloži kao neki plasman nekog novog viđenja te stvari ili istinito viđenje, dajte da vidimo barem kad smo još tu i dok možemo to da kažemo. I hoću da te pitam za sam početak, ono što sam rekao malo pre, kažu neki pobednici pišu istoriju, a ovi drugi neki kažu, ma ne pišu ni pobednici ni poraženi, nego ovi iz drugog reda. Ko piše istoriju? Pa dobro, ima tu tačno je jedno i drugo. Mislim da pobednici u svakom slučaju pišu istoriju. To je. I bližu. Pa, i bližu i dalju, mislim sad. E sad, ko je pobedio? E sad, to je pitanje. Pa pobedili su oni. Njega nema, oni su tu, tako da oni su i pobedili. Sad, koliko će ta pobeda da traje, to zavisi od nas, našeg interesovanja i svega toga. Ja bih se vratio na ovaj uvod koji ste vi super napravili. Zapravo, kad se izgubite na jednom putu na kojem ste krenuli, onda je najbolje da se vratite na početak tog puta, pa da ponovo krenete, da se sjetite gde ste pošli i onda ćete tako i da stignete. Ja bih samo u uvodu vama rekao i podsjetio vas da ono što je nama Zoran Đinđić obećao te 2000. godine, kada smo stali iza njega i verovali u tu promjenu, to je bila neka sloboda i samostalnost države. Znate. I danas kad postavite to pitanje ispred sebe, da li vi danas imate slobodu i samostalnost u svakom pogledu države i društva, onda ćete shvatiti da li smo zalutali ili smo ostali na nekom putu. Doduše i sada taj put kojim smo krenuli, naravno, mogao je da bude i ovakav i onakav, on ima izazove kojima mi nismo mogli da se suprotstavimo. Mislim, mogli smo, ali nažalost smo izgubili. Ali to ne znači da mi smo tu trebali da stanemo. I upravo ova knjiga, Treći metak, zapravo moje svedočanstvo o tom događaju i ono sve što sam ja proživeo i o čemu svedočim, jeste jedna mala iskra u svemu tome koja treba, i hvala vam na ovoj prilici, koja čini mi se treba malo da osvetli taj jedan mozaik u koji smo se mi uljuljkali i onako zalutali, poklopljeni nekim drugim problemima, dnevnim, tako dalje. Zaboravili smo da u stvari, dok ne rešimo ono prethodno, ne možemo da rešavamo ni ovo danas. Znate što moram da vas pitam, Naviću? Otkud zalutali... Ja ne znam ni jednog političara koji se i u onom prethodnom režimu, a i danas ne poziva na lik i delo Zorana Đinđića. Gde je tu onda, misunderstanding? Gde je tu kad svi se nekako polažu svoje pravo na put i na delo? Ali izvini, to se sve desilo posle. Da, da. Nekako... Sad ste sve rekli sami, da. Znaš, je li imao neko da čuje to? Koliko si ti godina zapravo bio u stvari? Ajmo da krenemo od početka. Kako si ti upoznao Zorana Đinđića? Upoznali smo se u protestima. Stvarno? Da, u protestima 96. i 7. godine i tako smo počeli. Je li to bilo baš na ulici? Na ulici, da. Na ulici ste se upoznali? Kako? Pa, prosto ja sam s nekom grupom ljudi s kojima sam tada u to vreme trenirao i bavio se sportom. Paralelno sa tim interesovala su mi ova društvena dešavanja, da se kaže, od 90. godine. Mi smo ta generacija 70. godina koja je zakačio i rat i sve to. I to sam budno pratio tada, interesovalo me, kao i mnoge. Tako da sam ja učesnik i 9. marta i protesta još od 91. godine. U tim protestima, naravno, bilo je prilike, bio sam blizu ljudi koji su činili tada tu opozicijonu elitu političku, tako sam upoznao i njega. Ali pazi, te 9. marta, pa znači tu je bio i Vuk i Leč. Bili su drugi ljudi koji su u istoriji. Kako si baš našao njega? Pa našao je on mene. Ali tako? Mislim, da. Ja, da budem krajnje iskren, u sve to sam ušao simpatijama prema SPO. Ja sam bio sa te strane, ja sam po opredeljenju... Samo da vam kažem ili da ti kažem sve, da sutra nam Vuk dolazi i bit će nam gost. I zapamtio sam posljednju rečenicu iz Uraga koju je rekao, da možeš sada
da to tvoje delanje, da proizvede sve ovo što se desilo kasnije od tebe, šta bi uradio? On kaže, ne bi ni počeo. Pa dobro, to je... Ja se s tim ne bi složio, ali dobro, to je stvar i pravo svakoga. Dakle, mi nemamo pravo da odustanemo od nečega i mislim da to nije ni krajnji cilj bilo koga od nas. Šta znači odustati na pola puta? Ne, samo razočarenje, ono što se desilo posle. Pa razumem. To je bila ideja. Veliki je problem ljudi da se suoče pre svega sa samim sobom, sa svojom ulogom u svemu tome. Ulogi su teške, znate, i one se dodeljuju tako da nekada nismo ni svesni kakvu ulogu na vreme donosi i u što se upuštamo, ali prosto ako smo iskreni u nekoj namjeri, onda to zanemarujemo sa ličnom žrtvom, sa time kako će se to sutra odraziti na nas, kako ćemo mi imati posljedice toga. Mislim, prosto ako idete nekim putem i ako ste dobro izabrali i procenili da je to, onda je to vaš put i idite njime. Ali to je, jel on čovek onog trenutka, sad skačem s teme na temu, ali nekako si sada dao šlagvort, zašto sam te prekinula u toj istinitosti do trenutka dok nije došlo do ovoga o čemu pričaš u knjizi. On čini se da nije toliko mario na to da li je to popularno, da li će ubrati poje. On nije bio omiljen. Iako se na ulicama već... Da, pričamo o Zoranu. Pa da, Zoranu, da. To je evidentno, to je činjenica. Dakle, on je bio posvećen tome, posvećen svom putu, svom idealu. Mislim, i na kraju je stradao kao čovjek koji je posvećen svom putu, svom idealu. Mnogi danas to ocenjuju sa ovako ili onako, mislim. Jesi gledao seriju Porodica? Pa jesam neke delove, da. I? Pa ne znam, mislim da je suviše rano. Nemam nikakav utisak o tome, zato što kažem kratko sam, možda sam ogledao jednu ili dve epizode, ali prosto mi nismo smogli snage da se suočimo. Pre svega, realno da se suočimo sa problemima koji su okupirali državu tada, 90. godina, o problemima s kojima smo se mi kao tadašnji opozicionari, da kažem, pokušali da se izborimo s nekom našom idejom i vizijom. Nismo na adekvatan način, nažalost, uspjeli da se suočimo sami sa sobom. I onda iz svega toga je prebrzo izašlo nešto što je trebalo opet da ima, pa po meni, značajnu ulogu. Taj serijal Porodice, ako smo govorili o Porodici Milošević, oni su imali značajnu ulogu. I ako ne razumemo njih, i ako ne razumemo koji su to problemi s kojima smo se tada suočavali, mi sa njima, a oni sa svetom, ili sami sa sobom, ili kako god, dakle, dok sve to bez nekih ličnih predrasuda, emocija i svega toga ne sagledamo objektivno, a danas mi imamo komotnu tu poziciju da 30 godina kasnije možemo, ali vidim da nažalost... Čekaj, bio si tada tu, ono čemu se snima, ti si živeo i radio svakodnevno. Pa da, ali nemamo mi dovoljno interesovanja, nažalost. Evo, 2003. godina, da ne brojim sada, već 20 godina od kako se to desilo, mi danas nemamo istinu ni svest o tome šta se zapravo 12. marta desilo i ko je ubijen 12. marta i koji su motivi za to, a posljedica svega toga jeste ovo previranje danas i upravo sloboda bilo koga danas da može da se pozove na Zorana Đinđića, da ga simbolizuje, da od njega pravi neku, ne znam kako bi rekao, nekog sveca, ali mi nemamo taj istinski osjećaj. Kada pričamo uopšte o nečemu, mi nemamo taj istinski, dubinski osjećaj, nego mi želimo pre svega sebe da ispromovišemo i onda to oni najčešće koriste, pričamo političarima koji imaju stalno Zorana u ustima. Puna su im, što kažu, usta Zorana, a nigde istine o Zoranu, ni o njima samima. I onda oni ne dozvoljavaju prosto, a mi kao društvo smo se prepustili njima i... E si u kontaktu sa nekim od ljudi sa kojima si? Ne, ni sa kim. Moram da te pitam za još jednu seriju, a nije ta na koju mlađa populacija misli, serija Klan. Jesi li gledao? Ne. Je li te to na neki način uznemirava ili prihvataš kao... Ne, mislim, pretpostavljam, pitanje je vezano za zemunski klan. Zemunski klan, apsolutno. Tako je, da. Ja sam žrtva svega toga, ali s druge strane u to sam opet ušao kroz proces tog suđenja, kroz dokumentaciju, kroz dokaze. Tako da, jako je opasno
simbolizovati stvari, znate. Kada nešto onako pripišete nečemu, onda zaboravite i maskirate mnoge druge stvari koje su iza toga. A zapravo klanova uvek ima, bit će ih organizovanog kriminala, bez države nema, i to je suštinska tema koju sam se ja bavio i u knjizi, i bavim se ovih 20 godina. Dakle, to je pitanje kako mi da rešimo problem koji živimo danas. To što se desilo tada, to jeste tragedija, ali to je iza nas. Ali ako ne izvučemo nikakvo iskustvo iz toga, mi ne možemo danas rešavati probleme s kojima se društvo suočava. To je organizovani kriminal pre svega. Ako ne priznamo, prihvatimo i pomirimo se i nekako posvetimo, tome ne možemo dalje. Ono, malo pre si rekao, evo, 20 godina ništa ne znamo. Kad kažeš ništa ne znamo, onda gledaoci kažu, pa kako ne znamo, donete presude, ljudi osuđeni, doneti neki dokazi, sve je završeno, odgovorni ljudi rekli to je tako, ti kažeš ništa ne znamo. Pa znate šta, ja bih volio da je to tako. Jer da je to tako, onda bi ono pitanje koje vi od jutra sve, od kada sam bio prisutan, sistem. Znači, mi stalno imamo potrebu da kažemo sistem ne funkcioniše. Pa ako smo mi sada svi prihvatili da taj sistem ne funkcioniše, jer to osjećamo svakodnevno u svojim problemima, dnevno i svakako dalje, odakle nam onda pravo da bez sumnje poverujemo da je taj sistem koji je zapravo jednog čoveka ubio, dao objašnjenje o njegovom ubistvu. A s druge strane imamo niz nekih jasnih nelogičnosti koji danas žive sa nama, koje jasno ukazuju na propuste koji su se desili, na njihov benefit iz svega toga, i to tako, čak njima se pripisuje pravo da oni tumače i da oni budu naslednici, da kažem, te politike Zorana Đinđića, naslednici jedne vizije, da nam oni sada u toj šumi gde smo se izgubili i dalje pričaju neku svoju priču, a činjenice i dokazi koji su izneti protiv njih stavljeni su negdje ispod tepiha, nikada niko nije odgovarao. Niz stvari o kojima sam zaista napisao 450 strana, knjiga je, evo, donao sam vama da zaista, ali mislim da vi kao novinari imate posebno važnu ulogu u tome, jer ja, da ne sve osjetite vi sada, da ne kritikujem lično vas, nego uopšte, apsolutno, sada kritike na mjesto. Mislim da medijski prostor i novinari, vaš posao jeste u tome da kada neku temu obrađujete, a to su jako važne teme, 12. mart je po svakom sudu najvažniji istorijski trenutak moderne srpske istorije. Mislim, prosto to ne može niko da zanemari. Znači, ubijen jedan premijer vlade, ko se s njim slagao, ko nije, kakav je on lično bio, da li ga neko volio, nije, to je manje bitno. Desila se jedna ozbiljna tektonski poremećaj u društvu, u državi. Sada, mnogi smo ostali u tome da patetišemo i patimo, i sad svako svoje razočarenje pravdamo tim, eto, da je Zoran preživeo. Pitanje je bilo što, ali čekajte da vidimo zbog čega nije preživeo. Kad već zbog čega nije preživeo, gledao sam neku emisiju gde si bio gost, i ljudi iz određenih državnih organizacija, iz MUP-a, SUP-a, institucije su rekli da je bilo nagoveštaje, da je bilo prijava i da su neki određeni dokazi bili doneti pre samog atentata, da je planiran atentat i da je to bilo nagovešteno. I šta kažu, zašto onda nisu sprečeni? Pa ja te, ja kad bi znao. Pa ne, ali ova knjiga upravo ta pitanja postavlja. Znate šta, mi ne možemo o tom događaju da govorimo tako što ćemo voditi računa kako ćemo sebe da zaštitimo i sebe da izvučemo iz odgovornosti. Ne, mi možemo ovaj događaj da rasvetlimo samo ako smo spremni da se svi zajedno ponudimo odgovornosti i da kažemo, ok, vi ste radili taj posao, tužilaštvo je radilo taj posao, sud je radio taj posao, policija, da vidimo u nadležnostima svojim ko je i zbog čega napravio određene propuste, zbog kojih mi danas, 20 godina kasnije, možemo da razgovaramo sa Milanom Virujevićem, koji ima potpuno drugu tvrdnju o istini 12. martu, koji je sam stradao 12. marta, i zbog čega vi 20 godina niste tog čoveka sankcionisali. Je li tebi na ovo ponukalo i to što neki naslednici politike prebacuju odgovornost na telohranitelje? Pa naravno, pa ne, mislim, mene lično nije, zato što ja te ljude poznajem. Ja se njima ne bih bavio da nisu učestvovali i da nisu dobrim delom doprineli ovoj ovako sklepanoj presudi i događaju koji je tako završio negde u kanti, o kojoj svako ima svoje mišljenje, svako ima svoj sud.
Jako je opasno da mi donosimo i da imamo dovoljno argumenta i prostor. Vi sa kim god sednete, gde god, što je što, u kafani, u lokalu, svako ima neki svoj sud o tome na kraju, svako ima neki deo nečega što je uzeo sebi za nadograđivanje tog svog suda. I znači svako ima neko svoje pravo, jer mi nemamo pravo. Dakle, svedoci smo da je politika i politikanstvo okupiralo sud, pravdu i pravo i mislim mi ovde nemamo ni sud, ni pravo. A šta se dešava sa tobom? Kako se tvoj život nastavio posle toga? Jer ti sve vreme imaš svoju istinu i svoj život. Kada si došao sad, Milan Verović, pisac. A šta si... Ti si napisao svoju istinu. Čime se baviš? Kako izgleda tvoj svakodnevni život? Moram da kažem da je dao krunski dokaz nečega da u stvari ono što jeste napravljeno kao istina ne stoji. I to se zove treći metak. Reći vam, moj osnovni motiv svega je bio pre svega da dođem do istinitih podataka i da znam šta se sa mnom desilo. Šta se meni desilo 12. marta, ja sam stradao zajedno sa pokojnim premijerom. Tako da, taj osnovni motiv valjda ne treba da objašnjavam. Ali ulaskom u sve to i dokumentacijom, razmišljanjem, razgovorima, onim što je na stolu bilo u tom sudu i što je bila tema tog sudskog procesa koji je trajao 8 godina ili 5, sad ne mogu više. Moj motiv je bio sve veći i veći, jer sam nailazio na ogromne propuste, na ogromne rupe, na ogromne nelogičnosti od samog početka do kraja. I naravno, to tako ne može da prođe, to se tako neće završiti. Ja sam potpuno siguran u to. E sada, da li smo mi društvo koje ćemo dopustiti da neke generacije nakon nas saznaju istinu o tome, pa ćemo reći, ok, to je neki istorijski događaj, možda je bio vezan za neke više interese, pa smo mi, eto, kao i Kennedy su bili, pa danas imamo pravo da sumnjamo. Kažu, ni posle toliko godina, čak i u toj priči nije. Ne smemo da izlačimo te paralele, jer te paralele su jako opasne za društvo, jer onda oslobađamo odgovornosti one koji svakako imaju odgovornost u tome. Nije samo reč o njihovoj odgovornosti, već o njihovim propustima i o tome što su učinili kako bi zapravo sakrili suštinu i razloge, motive tog događaja. A u tome leži odgovor na sva pitanja, ponovno se vraćam. Znači, ideal za koje smo mi krenuli bila je sloboda i samostalnost. Mi danas nemamo ni slobodu, ni samostalnost. Šta je osim onoga što mi znamo po tvom sudu motiv za atentat na Zorana Đinđića? Ako kažeš da sve što znamo, ne znamo istinu. Pa taj njegov ideal, evo sad sam ga pomenuo da se ne ponavljam. Znači, motiv da se on skloni jeste motiv da se skloni čovjek koji je zaista svojom energijom, svojim radom i vizijom pokušao da na jedan drugi način pristupi problemima kojima se nalazilo društvo. I to rješavanje problema nije baš tako lagano. Znači, 90. godina raspad države stare, ratovi, ratni profiteri, politikanti, politikanstvo, razne, da kažem, dolaskom našim, 5. oktobra vlast, onda ulazak stranih interesa globalnih, ovih. Ja moram da te pitam jednu stvar, izvini, sad dolaskom ide taj 5. oktobar i opet će se okupiti svog tog dana i setiti. Bio nam je Milan Gurević juče ovde i, na primjer, pričajući o pobedi koju su istorijsku osvojili kad su pobedili Amere pre 20 godina, rekao, sad ću vam reći istinu. Mi se nismo družili, možda se čak nismo ni volili, jer smo bili ekipa. Jel možemo da podvučemo tu negde, kad je došao taj 5. oktobar, svi smo nekako verovali da je to taj dan. Jel postojala ekipa? Ekipa? Ekipa da su svi uza isti cilj. Pa, znate šta? Postojala je velika želja, veliki motiv. Postojala je s moje strane i ekipa, mislim, iz mog ugla gledanja. Postoje jasan razlog zbog čega se to dešava, zbog čega mi moramo da promenimo to. I to je bilo svakome jasno. Ali, nažalost, mislim da smo mi bili, kako je Dušan Mihajlović sada rekao, kamen u tuđoj ruci. Naše probleme opet je treći iskoristio za rešavanje, to se dešava i danas, za rešavanje nekih svojih problema. Mi smo u tome učestvovali, ali smo, nažalost, čini mi se, bili neke krpene lutke s kojima je neko upravljao, oslanjajući se na ono što mi želimo. Sad, želje i rešavanje stvari su dve odvojene stvari. Mi možemo da sednemo i da se dogovorimo oko nekih naših potreba, ali moramo da sagledamo onda sve to ukupno okolo šta nas opkružuje i da nađemo neki pravi put. Izdaja koja se desila odmah nakon 5. oktobra i razočarenje koje je sada došlo iz
unutar te ekipe, da kažem, opravdano. S druge strane, sistem koji smo srušili, koji je ostao bezglavljen, a opet mnogo jak i postojan, nije bilo lako, tek tako lako skloniti, znate. Pomoć je stizala sa strane, i da kažem, ali ta pomoć sa strane je materinska, maćehinska pomoć. I to se vidi i danas. Da te vratimo na ono gde si bio, pa to. Stalno se rukovodimo time da je atentat direktan sukob organizovanog kriminala sa premijerom. Sa sistemom. Sa sistemom. Je li samo to, ili ti kažeš i ta smetnja za uvođenje, je li taj organizovani kriminal bio jedini kome je zasmetao novi sistem i nova ideja? Naravno da ne. To pitam. Pa naravno da ne. Zato sam i rekao, dakle, nije lako i u kratkom nekom, u kratkoj nekoj emisiji izlaganju objasniti sada koje su sve to okolnosti, jer ljudi upravo kažu, a šta je onda motiv? Ja vam kažem, ono što su oni rekli da je motiv, a rekli su da je Hag motiv, i da se ta grupa organizovala da bi sprečila njihov odlazak u Hag, to nije motiv. Jer činjenice su to dokazale. Nakon ubista Zorana Đinđića, niko iz te jedinice specijalne operacije nije procesuiran u Hagu. Dakle, to je laž. Jedna od pometnutih laži. Druga stvar, dalje je motiv sada zemunskog klana bio da ubiju Zorana Đinđića, da oni ne bi završili u zatvoru. Pa ćemo da pogledamo onda sada sliku šta se zapravo s njima desilo sa tim klanom. Dakle, dvojica vođa tog klana su streljani pod misterioznim okolnostima, koje nisu misteriozne, nego su lažno predstavljene. Znači i tu imamo neki falsifikat istine. Ne, to je sve falsifikat. Da vam kažem, 12. mart ceo od A do Š je falsifikat. Sa sve, znači, tim delom koji je došao posle. Apsolutno. A s druge strane imate ovaj drugi deo grupe koji je većinom osuđen i presuđen. I sad oni su u zatvoru. Čekajte, ako je njihov motiv... Bilo je tu nekih priznanja? Kakve priznanje? Jel bilo priznanje? Pa bilo je nekih priznanja. Pa to pitam. Pitam kao običan građan, ono što je došlo do nas. Znate šta je jako važno? Jako je važno da mi shvatimo da priznanje mora da se podupredi sa činjenicama. Dobro. I sa okolnostima. Dakle, vi sada priznanje možete da date ne znam za šta. Iz kakvog vašeg motiva. I u to ne ulazim. Ali kada argumenti, materijalni dokaze, tragovi, činjenice ne mogu da se dovedu u vezu sa vašim priznanjem, onda to vaše priznanje, jel može da bude... Verodostojno. Verodostojno. Onda, s druge strane, imamo, baš u tom sudskom postupku, ja sam možda skačem s teme na teme... Ne, pratimo da sve svima poznato. Ali, evo, sada, već kada smo na toj temi, da mi ne zamere ovi kritičari, dnevni moji kritičari, da im dam još jedan argument. Zapravo, mi smo u tom sudskom postupku poverili, dali 4 statusa zaštićena svedoka, 4 ljudi iz te organizovane grupe. Dakle, niko se nije bavio njihovim, niko njima nije poverovao na lepe oči. Dakle, oni su morali nešto da kažu što bi državi pomoglo da tu kriminalnu grupu privede pravdi i zakonu. Sada, to što su oni rekli, ne podudara se sa onim što mi živimo danas. Dakle, u tom sudu je Dejan Milenković Bagzi ispričao da je Čedomir Jovanović učestvovao u otmici Miroslava Miškovića, da je učestvovao u puštanju zemunaca iz zatvora, da je učestvovao i bio okosnica, dakle, bio instrument institucijama, u instituciji kriminalnog klana, preko koga su oni rešavali, kao oni u Meksiku, svoja pitanja na ulici i monopol u trgovini drogom i ne znam čime dalje. Ucenjujući ga ili ne znam već šta radeći mu. Ali čekajte, ako to govori jedan zaštićeni svedok kome je država dala poverenje, ili je tačno što on govori, pa ćete onda da postupate po tome, ili ako je to slagao, zašto mu verujete da je ono što je prethodno rekao istinito? Dakle, u tom postupku ništa nije istinito. To zavređuje jednu diskusiju od učesnika u celom tom krugu događanja. Da dočekam pre trenutak. I zbog toga nećemo u tom smeru nastaviti dalju priču. Ono što se meni čini kao, izvini Aleks, kao interesantno, jeste ono što jeste to, znači sam se ja oslonio, da može da bude jedan krunski dokaz da nešto možda u celoj toj stvari, a to je taj treći metak. Hoćeš da nam objasniti šta je treći metak?
hoću vrlo praktično da vam kažem, a na nas je tog dana pucano 3 puta. Da. I prosto prvi metkom je pogođen premijer, drugim ja, a treći metak je rikošetirao, dakle promašio je i telo moje i njegovo i pogodio je zid zgrade. I da ne ulazim sad u dubinske detalje, materijalni tragovi nezatečeni tu na licu mesta su dokazali upravo o čemu ja govorim. Dakle, nađeno je parče zrna metka na kome se nije sadržao biološki trag. Dakle, to dokazuje, govori o tome da to zrno metka nije prošlo kroz telo ni moje, ni premijerovo. Suđenje, sećate se, nakon atentata desila se policijska akcija Sablja. Nakon toga je medijski prostor popunjen jednim balonom, koji je naduvan bio iz jedne kancelarije koja je nekada bila biro za komunikacije baš u vladi Srbije Zorana Đinđića. Razvučen je jedan politički kišobran, interes i strah, dakle zapravo strah i beznađe društva koje je snašlo to što je snašlo, lako je bilo povodljivo i moglo je se s njime upravljati kroz taj medijski prostor. Odmah izašla priča nakon suđenja, nakon početka postupka, odmah 12. marta saslušani su svi pripadnici obezbeđenja, još brojni svedoci, koji su u tom danu govorili ovo čemu vam ja govorim. Dakle, taj treći metak je istina da je na nas pucano 3 puta, kako tvrdi Žarko Popović i mnogi drugi, nije nešto što je rečeno 6 meseci naknadno kasnije. Ne. I činjenice su tu. Ali gde si? Jesi ti sam u ovoj borbi? Je li još neko stoji da kaže, čini se posle puno vremena da si nekako ostao sam u ovoj priči? Sam sa jedne strane, ti i Nikola Vrzić, novinar, ste napisali 450 strana. Ti nekako i dalje, čini mi se da kako je vreme prošlo, nisi ni miran i dalje si ljut sa time što je istina tvojeg života. Pa ne, prosto ne možemo da se pomirimo. Ja ne mogu da se pomirim sa tim, a mislim da je jako štetno da se društvo pomiri sa tim. Pa mi ne možemo da se pomirimo sa time. Jer ako smo mi dali poverenje državi, sudu, tužilaštvu, pa čekajte, mora da postoji hijerarhija u instituciji, u društvu, u državi. Mora neko da izađe da kaže dosta više sa tom pričom. Ajde, razjasnili smo, izneli smo dokaze, izneli smo činjenice. Jel postoje pravni instrumenti da dobiješ način, da dođeš do svoje istine? Pa ja nisam išao u tom pravcu. Nisam išao. Verujem da ne bi mogao ni da nađem ovde u ovom sistemu, ne bi mogao da nađem pravne sad instrumente kojima bi došao. Ali nije nemoguće da u jednom trenutku društvo smogne snage i da kaže, ok, da bismo možda išli dalje ili da bismo rešavali stvari, dajte da rešimo i ovo. Koji je tiraž? Koji je tiraž knjige? Pa ona je objavljena u 4 izdanja po 5.000, 20.000. 20.000? Da. I to nije malo. Pa to je, da kažem, planulo. To nije uopšte mali tiraž. Pre svega, rekli ste, nisam ja pisac. Dakle, knjiga je dokument svedočanstva i suda. Suđenje je bilo javno. Nažalost, naravno, društvo nije imalo toliko prilike, niti interesovanja opet iz nekih razloga drugih. Pa ne bih rekla da je tako. Prosto, znaš, život ide tako. Pa ja sam u toj sudnici bio sam. Ja te zato pitam jesi li dalje sam. Ja kada to pričam, ja onda kažem, pre svega se odnosim i obraćam ljudima od kojih sam zaista očekivao da budu tu sam. Demokratsku stranku, pre svega, mislim. Ljude koji su bili tu blizu nas. Da budu sa mnom u toj sudnici, da slušaju to što se u toj sudnici priča, da izvode logične zaključke, da postavljaju logična pitanja, da traže objašnjenja na sve to. Međutim, svega toga nije bilo. I upravo zbog toga smo mi danas zaluđeni u toj šumi, nestali negde. Kako je izgledao tvoj život posle svega toga? Ti si bivši prijatelj i lični pratilac tog čoveka, bio si u tom istorijskom trenutku u kom će i tvoji i naši unuci učiti jednog dana šta i kako, ali taj 12. mart je ostao svima. Svi znamo gde smo bili u tom trenutku. Čime se ti baviš? Ti dalje imaš potrebu da imaš tu neku vatru i da osvetliš svoj put. Pitala sam te, bivši telohranitelj, bivši pratilac, bivši prijatelj čoveka koji je imao svoju borbu, imaš, ti si nastavio neku svoju borbu, rekao si nisam pisac. Šta si ti po zanimanju? Kako izgleda tvoj život, Milan? Pa hvala na tom pitanju. Mislim, ja sam sad penzionisan i pripadnik ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, ovo je mladi penzioner. Vidi. Nikad ne bih rekla. Možda se slikom ne uklapam. Nikako. Slikom se ne uklapam u to, ali pa ne, naravno, ja kažem i mnogo pre tog 12. marta, 90. godine,
To je nešto što se čovjeku rodi, što ima svako od nas. Zapravo, težnja za nekim boljim sutra i za nečem mene je uvuklo u celu tu jednu lavinu. Dakle, ne mogu da okrenem glavu na drugu stranu, čak i kada bi okrenuo, to ništa ne bi značilo. To je trenutak koji ja nisam birao, istorijski trenutak, izabrao je on mene. Tako da prisustvovao sam mu, desio mi se i ja nisam hteo, niti želim ikada od njega da odustanem. Posebno imajući u vidu to da, kako kaže ta istina je, ostao sam usamljen na tom putu, ali nikada demantovan. E, taj motiv da ja nisam demantovan u svemu ovo što radim. Znaš šta će onako gledocima zaparati u uši to i kaže, ostao sam sad na tom putu, a čini se da su svi... Da su svi... A svi prisluškuju. Da su svi zdušno za lik i delo Zorana Đinđića i da idu tim. A u stvari kažeš u tom nastojanju da rasvetlim taj trenutak sam ostao sam. Pa meni se tako čini. Evo, vi ste to tako konstatovali i to je tačno. Ja nisam očekivao, pravda vam kažem, niti je to svojstveno pripadnicima ministarstva da ulaze u ove dubinske razloge, objašnjavanja i tako dalje. Međutim, ja sam sebi dao tog prava, pre svega kao čovek. I naravno, upustio sam se u sve to. Nisam, da kažem, nikada argumentovano demantovan, niti mene su, da kažem, sklonili, jer prosto mogli im se. Ja kažem, knjigu smo objavili u 20.000 primjeraka. Treba da se kupi knjiga, ako ne? Pa nema više. Kako nema? Pa evo, ja sam vama lično... Da, ako ćemo da se pobijemo. Doneo, da, ne, doneo sam dve. Tako da, molio bi vas i da, kada nađete vreme, tema je jako interesantna, možete da prilistate knjigu, dokument je, zapravo radi se o dokumentu, nije to nikakva knjiga, ali je svedočanstvo jednom događaju koji će sigurno ostaviti, posebno vama novinarima, i sad se vraćamo na ono što sam preskočio, teo sam da vam kažem, da upotpuni jednu sliku, jer imat ćete prilike, ja uopšte ne sumnjam da će ova tema i biti tema i dalje, imat ćete prilike... O godišnjicama ili? Pa, nažalost što se to svelo na godišnjicu, ali ajte da kažemo, to je datum koji ne može se preskočiti, se ne pomene. Ali i tog trenutka, kada bude prilika vama kao novinarima, upoznajte se sa činjenicama, sa dokazima, ne stavljajući se ni na jednu stranu, nego na ono što su dokumenti, fakti, i dajte da te dokumente nekim argumentima potvrdimo ili demantujemo. E, onda u razgovoru sa ljudima će onda biti mnogo lakše i društvu i građanima da dođu do nekih drugih, do nekih zaključaka. I ajde za kraj da... Teo sam samo da pitam, a mislim da si ti pitala negde u tome, pošto... Kažeš da Milan ima svoju borbu i to jeste i ovo jesu neki dokazi. Sa druge strane, neki su verifikovani kao istina koja... Jel misliš da može nešto se promeni? Rekao si možda, ali vidim da nekako i tvoje gostovanje ovde ide u prilog tome da želiš da se nastavi, želiš da možda nešto promeniš. Misliš da postoji bilo kakva šansa da se nešto... Siguran da vam kažem, sad su to dve odvojene stvari. Ja sam siguran da ima dovoljno dokaza, činjenica i stvari koje mi nismo utvrdili. Šta će izaći, i one moraju da se utvrde, šta će izaći kao posljedica tog utvrđivanja, to sad ne mogu da pretpostavim. Ali sam siguran da je bezbroj stvari ostalo nejasno, a da je ono što je 12. marta tom presudom zapečaćeno, kako kaže Nata Mesarović, dobili smo presudu, da nismo dobili istinu. Milene, ne mogu da te ne pitam, otac dva sina. Ja sad kad pravimo tu paralelu, potpuno je neverovatno, želim ti čestitam. I ovaj mali, kog svi znamo, je fantastičan. Malo pre kad si nasmejao, ovako, ja sam se odmah prebacio i teo sam odmah da upadnem u taj deo razgovora, međutim ovo o čemu pričamo je jako bitno. Super je u klinču, ja ne znam toliko, iako nam je bio gost, ja ne znam toliko o toj muzici, jer prosto nije mi bliska, ali moram ti kažem da nisam očekivala i svaka čast rediteljima, jer on u glavnoj ulozi ozbiljno je talent. Hvala, mi smo zaista presrećni sa njim i Mihajlo je nekako takav, on živi svoj san. I zaista on nam je... E, ali je li ima malo paralele kad je rekao idem na casting, pričaju, i sad kad razmišljam, pazi, tu postoji Ćale koji je ono ozbiljan alfa mužija, koji je autoritet u tome, kad ti je rekao bit ću muzičar, je bilo kao... Da, sa serijom, pa nije. Moram da priznam, naravno, bila je to
On se opredelio, on je u jednom trenutku u gimnaziji već rekao pre par godina nama da bi on hteo da se bavi umetnošću. Bio je na društvenom smeru i meni je to onako, mene malo zateklo i suprugu takođe. Ali okej, mi smo ovi bili tu da ih podržimo i mislim da je to jako važna poruka uopšte za roditelje generalno. Sad me dosta često sreću, ljudi pitaju. Ja kažem, važno je da dete razumete, da sa njim odrastate i da budete stalno uz njega i da ga podržite, jer svako od nas je individuo. Jeste on naše dete, ali ipak on Božji čovek. Znate, on ima svoj put i svako od nas kao što ima svoj put. I važno je podržati ga u tom putu. Meni je to tada bilo potpuno kao što, evo danas, ja sam se polako uklapam u sve to sa njim, lagano, ali meni je tada to bilo potpuno strano. Ali okej, imali smo neke prijatelje i hvala im na tome s kojima smo razgovarali na tu temu koji su sa Fakulteta dramskih umetnosti, koji su obavili razgovor sa Mišom. I onda je, imenovat ću ga Feti Dautović, moj prijatelj, veliki, veliki pozdrav za njega. U trenutku, ja sam njemu kao čoveku koji je iz te branše, koji može da mi kaže na tu temu nešto što ja ne znam, dao potpuno poverenje, apsolutno. Razgovarao je sa Mihajlom, razgovarao je sa suprugom sa mnom, rekao nam je da je njegovo iskustvo i to što je on proveo u industriji, toj filmskoj, ne znam, nešto što mu ukazuje na to da Mihajlo zaista ima potencijal i da on može to da iznese. I mi smo se složili sa tim. On je onda upisao tu audiovizualnu produkciju, krenuo da studira, prve dve godine mu išlo jako dobro, super, i to je odradio, bio onako jedan od boljih, mogu da kažem, u toj klasi. Međutim, paralelno sa tim, on je radio ovu muziku, muzika mu je donela tu neku popularnost. Ne baš malu, jedan od vodećih u toj. I on sada to je počeo da nosi zajedno jedno sa drugim, ne zaboravljajući naravno i ovo, koje će morati da u životu dovrši, jer naravno sve što je nedovršeno nije dobro. Tako da, okej, zadovoljni smo, mislim, presrećni smo i Bogu zahvalni. Kako ne, pa mene i meni je sada, bili smo na putu sada za vikend, ja sam bio sa njim, tako da u petak sam propustio epizodu, onda sam gledao juče reprizu u 4 i onda sam uveče gledao ponovo. Ja sam gledao ovo od petka. Da, nije loše, da, super je. Kod nas u kući se ne propušta. Super je, dobra je tema. A mislim da je ozbiljna tinejdžerska zvezda. Mogu da ga nešto odam, a može i ona da ga odam. Kad je bio kod nas gost, Aleksandra mu je rekla, kaže, lep si na tatu. A on kaže, a pa ne znaš kako mi mama izgleda. Pa dobro, on je džentljena, ali hvala. Divan je, stvarno je fino. Dete, čim se bavi drugi sin? On studira prava. On je malo povučen, da kažem, posvećen. Posvećen tome maksimalno i takođe isto jako dobro dete. Ej, sad kad treba da razmisliš da daš savjet neki životni svojim sinovima, je li to tvoj put bez obzira na sve? Je li bi im rekao, mislim, ti nekako nisi kalkulisao ni sa čim. Da si kalkulisao, ne bi bio penzioner sad. I ne bi sad vodili mi ovu priču, bio bi ti negde drugde i možda bi ti se i službenim putem obraćali. Preko nekog kabineta. Dakle, jel bi poželao svojoj deci da bez obzira na sve, pa i glavom kroz zid, kroz zid? Pa znate šta, bih, mislim sad je to, kad kažem glavom kroz zid, niko ne bi nikom rekao idi glavom kroz zid. Ali ako imate dovoljno svesti o tome što želite, onda najčešće izbjegnete taj zid. Ali morate budite svoji. Da biste u životu bili srećni i da biste mirno legli, zaspali, ujutro se probudili, budite svoji, radite to što volite i to im uvek kažem. Znači, bavite se, odaberite ono što želite, što volite, tome se maksimalno posvetite i plodovi će sami doći. Pročitat ćemo knjigu, sigurno. Hvala. Važno je. Hvala mi na prilici, mislim, ovo je zaista. Meni iznenadio uopšte poziv, ali eto, hvala vam još jednom da se zahvalim. Znaš šta, nekako i mi smo stariji, i u našim interesovanjima postoji ideja i stalno o tome pričamo da mnogi stvari ne znamo i onda se trudimo da barem dok imamo priliku da od nekoga ko je bio svedok nekog vremena saznamo i barem neki doprinos damo tome da možemo da raščistimo sa idejom znamo, ne znamo, tako je, nije tako, da i mi to budemo delić na jednom tasu. A sa druge strane, znaš, živimo u trenutku u kom smo imali jednu seriju, drugu seriju. Imam utisak da kroz to smo pokušali da razgovaramo i sa nekim ljudima koji su bili tada na licu mesta. Tvoja priča je drugačija od svih i zato smo smatrali da treba da se... Hvala na pozivu. Evo sad ću premjerno da mi dozvolite samo. Ja, pitali ste me kako provodim penzionerske dane, ja radim jedan sinopsis
na osnovu knjige, mojih sećanja i događaja iz 12. marta, tako da nadam se da će to jednog dana zaživjeti i kroz neku filmsku industriju, tako da... Ja znam ko bi mogao ti igra. Eto, tada kad te svi budu zvali istog jutra, da. Daj nam neku prednost. Da, odnosno na drugi. Hvala puno. Idemo na neku jednu muzičku numeru, a onda Vlatko Stefanovski nas čeka. Pričamo o koncertu i o grupi 50 godina karijere. I da te pitam nešto. Sad ad hoc. Rekli smo... Izvinite, ja malo izletao iz konteksta. Evo pričamo, kamere se uključuju. Sve vreme sam. Nisi nikad izletao iz mene. Ako se ne izletao iz vašeg konteksta. Ne. Hvala ti što si došao, sve što si rekao bilo. Mi smo istiniti, to je. Kornelije Kovačan si danas napustio. Da, znam. Ali dela su velika ostala iza njega, dakle mi se svi rađamo i odlazimo. Tako da, mislim, zaista on nikada nas neće napustiti, jer prosto dela koje on ostavi za sebe, o njemu će govoriti mnogo više u nekom periodu koji imaš neku svoju. Jel momci koji su bili tad, kao što si ti rekao, si našli se na ulici, bili su revolucije, bilo je teško. Jeste slušali vi kao te Sentiš, Peta, Žako, Čolice? Da, ja jesam, iskreno. Kažem, a sad me Boško pitao da li imam neku ličnu svoju pesmu. Sigurno bih se setio i naslova, ali mislim da sam voleo svaku njegovu pesmu, jer prosto emocije koje on nosio kroz muziku koju nam je davao, mene su uvek relaksirale i uvek sam se osjećao u njima neku svoju ljubav, nešto što sam ja preživljavao. I to jeste nešto što će ostati generacijama. Pa znam onda, sigurno je bila ta April u Beogradu. Ili ti si mi u krvi, da. Ili ti si mi u krvi. Hvala ti puno. Hvala puno.